Marija, u nastojanjima da našim sugrađanima predstavimo koliko je značajno biti blizak Evropi, mi smo se odlučili za jedan projekat za koji smo smatrali da je karakterističan za Pirot. Naziv projekta je IPA fondovi Pirotske koraka Evropi. Smatramo, s obzirom da smo pratili sve detalje, da je Pirot tu zaista iskoračio dosta i da je uradio veliki broj projekata koji su vredni za ovaj narod. Ono što je takođe interesantno, ti si vođa jednog mladog tima koji je jako značajan u celoj stvari i koji je na neki način proizašao iz Evrope, iz evropskih fondova. Jeste, projekat osnivanja Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj je bio među prvim projektima, ako ne i prvi koji smo mi realizovali u okviru prekograničnog programa Bugarska Srbija, to je bilo u okviru CARDS programa. CARDS program je inače preteča kasnijih IPA fondova. Nekako smo shvatili u samom startu da je jako bitno učiti stvari na vreme, tako da smo na samom početku postavili neke ciljeve, hteli da, eto, možda za početak apliciramo, odnosno kandidujemo neke manje projekte u smislu, znači da su to ipak neki soft ili kako ih oni već zovu u Evropi soft projekti, koji neće uključivati toliko infrastrukturu, već neke aktivnosti na jačanju kapaciteta samih ljudi koji će kasnije raditi na vrlo ozbiljnim projektima kao što mi eto danas i radimo. Kancelarija je osnovana 2009. godine, iste godine smo radili i projekat uspešan model ekonomske prekogranične saradnje. Samo tu da stanemo, kancelarija je osnovana, to je CARDS program, 100.000 evra. Jeste. I kada je formirana kancelarija, ti si bila vođa tima, šta je bilo u vašim glavama? Je li vam bilo potpuno jasno šta sve treba činiti i koliko je to značajno, koji ste, da tako kažem, značaj dobili, ispostavilo se kasnije u daljem radu? Pa naravno, mislim, i sam projekat je napisan sa nekom vizijom. Znate, mislim, ključ svega je u organizaciji i u dobrom timu ljudi. Ukoliko sam rad kancelarije u ovom slučaju postavite u startu na zdrave noge, normalno da će rezultat biti dobar. Mi smo nekako išli u korak, paralelno, znači, s realizacijom ovog projekta smo posjećivali mnoge obuke, tako da svi ovi zaposleni koji rade danas sa mnom, prošli smo mnogo toga, učili smo posao na vreme, što je jako bitno, učili smo od ljudi koji su to već uveliko prošli, videli pozitivne iskustva, videli naravno i kako ne treba raditi i sve to je kasnije vrlo dobro korišćeno u pisanju, kandidovanju i najzad i implementaciji samih projekata. Politika ove opštine, Vladan Vasić je očigledno razumeo koliko je značajno imati jedan tim koji će raditi projekte, pokazala se ispravnom. Raditi projekte iz IPA programa apsolutno nije lako. Rekli ste dobro da ste prošli brojne edukacije. U kojoj meri ste osetili izazov, neću da kažem strah, ali ozbiljnost i značaj uraditi jedan projekat? Pa, cela ta priča oko projekata je jako ozbiljna. Mislim, svi oni koji su bar bili nekim delom uključeni, imali bilo kakvu informaciju o samim projektima koje finansira Evropska unija, znaju koliko su njihova pravila stroga. Mislim, to je sasvim normalno iz razloga što oni koji odobravaju sredstva i koji daju novac za vašu ideju imaju pravo da određuju samu politiku i pisanje i sprovođenje projekata. Mi smo nekako bili svesni toga da nas čeka jedan ozbiljan posao i, kažem, kao što sam i već pomenula, učili smo na vreme. To je mnogo bitno. Znači, koncept pisanja projekata se dosta menjao. Gde ste sve bili, izvinite, pretpostavljam i napolju i ovde kod nas? Bili smo, znači, paralelno sa ovim, sa realizacijom IPA fondova i osnivanje, mislim, prekograničnog programa i osnivanje kancelarije je USAID radio projekat osnivanja kancelarije. Mi smo možda jedna, ako ne jedina, opština koja je kancelariju osnovala iz evropskih fondova, a ne iz američkog programa.
Njihova politika je bila, oni su to spoznali, to saznanje na vreme, da je jako bitno ići u korak sa novinama i osnovati u okviru lokalnih samouprava jedno odeljenje, odsek ili tim ljudi koji će se baviti malo drugačijim stvarima nego što smo eto do sad navikli. I zaista posao u kancelariji je vrlo dinamičan, inovativan, mnogo se razlikuje od uobičajenog državnog posla. O tome ćemo tek razgovarati. Da li možemo zajedno konstatujemo s ponosom da ste vi prvi evropski proizvod u Pirotu? Kada su u pitanju fondovi. Pa može se reći tako, naravno. Znači, svima je bilo čudno zašto je kancelarija osnovana iz EU fondova. Čak ljudi nisu znali šta je to, Kler. Jeste. Nekako smo mi posle toga se iskoristili i taj program USAID-ov, pa smo eto išli na razne edukacije. Mislim, to je jedno stvarno vrlo značajno iskustvo i mnogo toga. Mislim, ne samo koliko su oni nama pružali, oni su više obrađivali tematiku odnos sa ekonomskom sferom, znači sa privrednicima i prosto naš kontakt sa lokalnom ekonomijom, ali je jedan deo svakako obuke bio i u projektima. Nekako kažem vam, sam jedno vreme, to je bilo jedno 2009. 10. 11. baš bilo, da kažem, popularno te edukacije, radionice na temu pisanja projekta. Mislim, nas danas kad zovu nas uglavnom u ulozi predavača i nekoga ko će preneti pozitivno iskustvo baš iz tematike realizacije i pisanja projekta.